Tačka povratka je organizacija koja je most između srpskog društva i naše dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti priče naših ljudi koji žive u inostranstvu, naše dijaspore, međutim i naših povratnika i uspešnih individualaca i timova koji stvaraju u Srbiji. Naš današnji gost je Bogdan Getić, advokat iz Beograda. Njegov put cirkularnog migranta počeo je još kao dete kada se sa roditeljima za 18 meseci preselio na subkontinent i praktično do sada nije stao. On je živio na nekoliko kontinenta, između ostalo naravno i u Evropi. Nekoliko puta se vraćao u Srbiju, živio u Americi gde se usavršavao, gde je završio master studije na Harvardu i na različitim mestima i u Evropi, bilo u Srbiji, Briselu i tako dalje. Fenomenalan razgovor sa nekim ko je jako elokventan, ko razume šta znači živjeti u inostranstvu, šta znači vratiti se, koje su prednosti jednog i drugoga, šta kao ljudi sa ovog dela sveta možemo da iskoristimo i treba da iskoristimo od toga što nam svet nudi, zašto veći broj ljudi treba da se prijavljuje za najbolje univerzitete na svetu, Ivy League škole i tako dalje. Žao mi što je razgovor traja samo sat vremena i volio bih da imam priliku da ga ponovo dovedem, da razgovaramo i o drugim temama, tako da uživajte u ovoj epizodi sa Bogdanom Getićem. Bogdan, dobrodošao. I ajde odmah u stvari da počnemo o nečemu što smo sada već pre samog snimanja i počeli. Tvoja, da kažem, tvoj put cirkularnog migranta počinje još dok nisi mogao sam da donosiš odluke. nego ispričaj nam o tome, svakako će jedan mali uvod biti o tebi pre ovoga, ali kada si prvi put, ajde da kažemo, živeo u inostranstvu i kako je izgledao taj put i zašto si se našao tamo gde si se našao? Prvo, bolje vas našao i hvala na pozivu. Prvi put sam imao 18 meseci, tako da nisam bio sposoban za resuđivanje, ali sam očito bio sposoban da mi neko da pasoš. Taj prvi pasoš tada mi je bio diplomatski, tako da za razliku od imuniteta koji imam danas, koji je običan advokatski, tad sam imao širi, ali nisam ga pretrano konzumirao. Tata mi je bio šef naše misije u Bangladešu za vreme SFRJ 80-ih, mnogo pre nego što su došle 90-te. I mi smo proveli pet na subkontinentu. Konkretno, najviše smo živjeli u Daki, mislim u Daki smo bili locirani, ali u to vreme Jugoslovenska ambasada u Bangladešu blisko sarađivala sa onom u Delhiju i to je nekako razdaljina kao, nije baš kao Beograd Novi Sad, ali u ono vreme to je recimo Beograd Podgorica. I mi smo dosta bili onda na relaciji u Indiji, to je bilo vreme nesvrstanih, kad je Jugoslavija bila jedna od tri najuticajnije zemlje tog pokreta. To je bilo vreme još uvek hladnog rata, ni Berlinski zid još nije pao. Tako da je bilo jako interesantno. Eto, mislim. I Dora, znači tvoje neka prva sećanja su iz života tamo, jel ti si tamo? Tako je, moje prva sećanja su bilo, mene su stavili sa tih 18 meseci u jaslice na engleskom. To je posle pravilo dosta problema sa mojim srpskim kad sam uzeo da učim ćirilicu. Jer sam prvu azbuku zapravo naučio latinicu. Pa su onda bile sve one simpatične konfuzije o B, V, C, S i sve ovo što, mislim da svi ovi pravi cirkularni migranti kasnije imaju problema sa svojom decom, kad razmišljaju o povratku. To je inače jedan od glavnih okidača za povratak u Srbiju. Kada deca stasaju u neko dobro da uče, da govore i da trebaju da se edukuju i da komuniciraju na nekom, ajde kažemo, domaćem matičnom jeziku, i kad roditelji shvate da njihova deca neće govoriti jezikom njihovih roditelja. Tako je. Svako deseto dete u dijaspori ne govori srpski jezik, a samo 2 do 3 govore odlično, ovi ostali su negde između. I onda to ume da bude često kidač našim ljudima koji imaju decu tu uzrasta od 8 do 10 godina, kada već neka osnovnoškolci i da nekako probaju da ih ili uključu na ove školice naše koje postoje, ili da se u nekom trenutku na godinu dana ili na više vrati da bi se deca upoznali sa kulturom, istorijom, tradicijom, da bi se neka ta nit provukla kroz generacije, jer to postane ljudima užasno bitno. Ne, to jeste užasno bitno, ajde sad ćemo doći na to. Mislim, ja imam te perspektive od deteta do studenta do čoveka koji radi i razloga zašto sam želeo da se vraćam ili zašto su moji roditelji hteli. Jer su i moji roditelji hteli da se vrate. Tati kad se završio mandat, on je imao ponudu da radi u Jedinim nacijama, on je to odbio da bi se vratio u Jugoslaviju, tada i u Beograd. Oni su imali pravilo u kući da mi pričamo isključivo na srpskom, to je tad se zvao srpsko-hrvatski, i da
svako leto smo provodili po dva meseca mama i ja u zemlji. Naravno, komunikacije su tada bile kao u nekom filmu. Mislim, ja danas to moje ćerci ne mogu ni da dočaram. Mi smo imali onaj roto telefon gde se svi dogovorimo kada i onda baka i deka zovu i mi svi stojimo oko tog telefona kod je neki šrajn, odnosno kod je neki spomenik ili slično i čekamo da zazvoni i onda uz onaj eho prozborite 5 minuta i to je bilo to. Pa se javni dvojnik. Tako je, tako je. Tako da to je baš bilo onako... Ja sam prisustvovao u momentu kad je moj otac, moj sestri koja je 17 godina mlađa od mene, znači ima sad će napuniti 16, objašnjavao šta je fax mašina. Pa da. Zato što je, kako kada misliš u faksu, to je toliko jedan kratkoročan proizvod, razumiješ? Jeste. Znaš, telefon, pa možeš da napriš... On je trajao. Da, možeš da napriš poveznicu nekako, to je kao mobilni, ali fiksni s kablom. Ali faks, brate. Da, faks. Faks smo imali drugo iskustvo. Meni tata posle smo radili i živjeli u Šangaju mnogo godina kasnije, 98. I onda smo se sa tatom, pošto on otišao pre nas, dopisivali faksom. To je bila ta kratka era kad je faks, a još uvek nije internet zaživeo, pravi internet je u Beogradu došao 7. na 8., ali to tada bio više luksuz nego što je bio baš prisutan, tako smo mi faksom se dopisivali, ali da, tako je, to su sad te komunikacije, mislim, to sve ove generacije danas nisu uopšte ni svesne, i da se tu vratim na ovu priču oko naše dece, mislim da... Ono što postoji ogromna šansa, sad da li će se oni koji na to mogu da utiču setiti toga je veliko pitanje, ali digitalizacija ja mislim da nam prvi put daje priliku i ova renesansa recimo serije i filmova koje se dešava trenutno poslednjih par godina u našem TMT sektoru, nam daje ogromnu priliku da uspostavimo kontakt sa tim generacijama na način koji je svima neuporedivo lakši sem opcije povratka. Mislim, ja sam neko ko, i tu sam, znači, vrlo verujem u povratak, ali mislim da je on cirkularan, da ne mora da bude konačan u svojoj biti, ni tamo, ni ovamo. A mislim da Netflix na srpskom konceptu, ili na ovim našim jezicima regionalnim, gde postoje serije i ostali kontent, je zapravo sjajan način da se prvo uvežemo sa svim našim ljudima u dijaspori, a onda da budu izloženi ne samo jeziku, nego i kulturnim referencama. Jer ja sam imao puno prijatelja čiji su roditelji otišli 60-ih, 70-ih, koji onda ostanu sa referencama i jezičkim konstruktima koji su bili dominantni u to vreme. I sad, kogod su oni trudili da uče dete u kući jezik, njegov sleng je iz 60-ih, 70-ih. A vi ako dete tu date... pristup našim serijama, sinhronizovanim crtačima, našoj televiziji, našim filmovima, na nečemu što je streaming, što je danas internet omogućio. Mislim, mi to danas i domaće platforme već to rade, samo je to još uvek tek u začelju. To može da bude prvi korak za jednu platformu gde mi sutra možemo razne digitalne servise da nudimo dijaspori, gde bi onda imali komunikaciju sa tom decom u stvarnom vremenu. U realnom vremenu, da. Što sve nismo imali. Znači, što sve naše neke generacije koje su 80-te, 70-te, 90-ih bili u inostranstvu, 90-te su čak i bile najgore, smo bili potpuno odsečeni, 2000-te, to sve niste imali. Tako da mislim da u tom smislu ovo je za male nacije i etničke grupe internet i ovo doba digitalizacije, revolucija u našoj šansi da očuvamo svoj identitet. Jasno, da. To je recimo baš eto, zanimljivo to što govoriš, to što opet se vraćam na tu moju sestru koja je živi u Zagrebu i majka je Hrvatica, ona je, da kažem, mešovitog braka tu, ali ona je puno bliže zbog tog, ona je izložena popularnoj kulturi i to skoro isključivo zapadne obale američke, znači bukvalno tako profilisana njen, ona je engleski i govori savršeno, sa naglaskom koji deluje kao da je kalifornijski, pritom je bilo u Kaliforniji, mislim, ne znam da li je bilo u Americi, ali je bilo jedno. Mislim, jasno. Taj neki nivo. Ali kako misliš to sad, to da zvuči jako primamljivo, ta ideja da postoji jedna platforma koja objedinjuje sve, ajde da kažemo, kulturno-umetnički sadržaj ovog regiona koji bi se plasirao na jedno mesto, ali je li to,
to zvuči lepo, iako idealistički, ali to konkurentno sa tim serijama i na kvalitetom serije koje outputuju neke HBO, Netflix ili ostale platforme. I da li misliš da je to, koliko je to realno zapravo? Pa ja mislim da je vrlo realno. Mi sad kad pogledamo trenutno što mi imamo jedno 3-4 naša već provajdera koje prave jako puno svog kontenta i koji imaju, to se zove stručno OTT, zato što je poslednje nastalo u tom nekom telekom razvoju, ali suštinski je to streaming platforma i postoje, znači, kažem, 3 ili 4 provajdera već, koje nude sve naše TV stanice, ali koje nude i sve filmove kao baze podataka filmova, u smislu gde možete ono on demand da gledate, i nude isto tako serije i nude crtani kontent koji je sinhronizovan, što je jako bitno, jer recimo da se vratimo na to moje iskustvo, mislim da deca najviše uče preko crtača jezik, pre nego što počnu da čitaju i pišu, zato što mislim da gestikulacije u miksu sa živom rečju, ja tako uče od nas, tako? Kad si mala beba i krene dete da ti uči jezik, ono gleda šta ti radiš i onda imitira šta ti izgovaraš sa tvojim gestovima. To isto radi crtač. I crtač je najbolji način da deca uče jezik kad su baš mala. Kada krenu da čitaju i pišu, onda je jedan od najboljih načina da učite jezik ako hoćete da gradite kroz neku zabavu je kad gledate serije ili filmove da koristite titl ili tog jezika, što je jako dobra vežba za recimo engleski, isto kao jedan od jezika koji je dominantan originalno za serije i filmove, ili za domaće stvari da ga titlujete na našem jeziku ili da postoji titl za strani sadržaj, što sve ove naše platforme već rade. E sad, to su sve komercijalne platforme koje su međusobno takmiče. Kao, da li će se neko od njih setiti da krene da nudi digitalnu uslugu koja je više obrazovnog karaktera ili neke doku serije, to je sad jedno pitanje. Drugo je da se to radi kao nacionalni projekat, što rade neke druge zajednice, kao što su recimo Izraelci, i što jako ima smisla, i što danas prvi put možemo. To je nemoguće bilo. Ranije je nama bila neophodna mreža ovih škola i nastavnika koji bi živeli u mestima gde su zajednice brojnije, koje je finansiralo Ministarstvo inostranih poslova. To i dalje funkcioniše i taj broj ljudi recimo dalje raste, i broj škole i broj nastavnika. E sad, ja sam možda tu previše strog, ali ja ne vidim nikakvo ekonomsko opravdanje u tome. Zato što prosto kad vi pogledate Khan Academy, kad pogledate Education X, na kom sedi jedan Harvard, jedan Stanford i ostali, kad vidite da to radi i kad shvatite koliko mi imamo rasprostranjenu dijasporu, 10 puta bi bilo efikasnije da taj novac koji je uložen u te predavačice uloži u digitalne servise koji bi bili vezani, recimo, da sve platforme koje nude, ili, mislim, sad, to su sad varijacije kako bi se rešilo, ali da postoji digitalni online servis gde vi decu možete da pustite da imaju izloženost našem sadržaju. Jasno, da. Mislim, to kad kažem za škole, to postoji u našim zajednicama koje su, ajde kažem, baš veliki dijasporski centri. S druge strane, postoje i digitalne rešenja za učenje jezika. Postoje recimo super škola Sava Edo, ne znam, za učenje srpskog jezika, tradicije i kulture, jer to je kao cela logika i teorija iza toga da ti jedino jediš kako možeš da naučiš jezik i kako celokupno tako je savladaš sva tri elementa. Ali eto baš, ajde da te pitam ako iz tog iskustva, znači ti si rekao tu negde 98. ste bili u Šangaju. Jeste. Tu ti imaš nekih... Ja sam gimnazijalac. Tu si gimnazijalac. I sad imaš i neko iskustvo iz Srbije, tada Jugoslavije, imaš iskustvo sa Bangladešom i, ajde kažemo, kompletnije, šire od Bangladeša. I sada imaš neke, ajde kažemo, u svesnim godinama kada živiš u Šangaju. Kako je to na tebe uticalo i šta je u stvari... Ede, napravi paralelo između ovoga što govoriš, šta je neophodno da bude ili misliš da bi potrebno bilo da se napravi ta jedna platforma i to što je tebi tada falilo, kako je uticalo na tebe život na tako na nekoliko vrlo različitih mesta u vrlo mladoj... I sad tu imam još dva dodatka. Sa 26 je bila Amerika, da? Godinu i nešto dana, i onda posle toga je bio Brisel isto toliko. Gde sam u Americi opet bio u ulozi studenta, ja sam išao na magistarske, da sam posle toga u Briselu bio u ulozi profesionalca koji radi svoj posao. Tako da, sticam okolnosti, bukvalno imam sve role malog bića do 7. godine, gimnazijalca, studenta i profesionalca. Mislim da
je jako teško da održiš kontakt sa svojom kulturom ako nemaš dovoljno izloženosti. Mislim da je 90. pogotovo bilo je izuzetno, sad je ovo planazam, izazovno, ali baš to, našim ljudima koji su odlazili, zato što su odlazili pod jako teškim uslovima, jako dugo im je trebalo da se popnu na to, kako ga zove, metaforičko brdo, u smislu da su stvorili sebi neku stabilnost u životu, našli dobar posao, nostrifikovali diplomu, bili prihvaćeni profesionalno, našli, rešili svoje stambeno pitanje. I tek onda, kad su došli na tu zelenu granu, onda kreneš da razmišljaš o stvarima koje su stvarno bliske srcu. A to je ko si, šta si, koji jezik će dete da ti govori, da li će znati šta znači laki je malo nervozan, da li će kad dođe da vidi baku i deku moći s njima da priča, da li će znati koji je odakle. Gde odmah se razumemo, ja nisam po prirodi ekscepcionalista, u smislu ne verujem u izuzetnost ni jedne nacije. Nekad se našalim pa kažem jedne, ali šala na stranu, ni tad ne mislim na našu, ali nisam ni neko ko misli da je naša na bilo koji način drugorazredna. Smatram da imamo istorijski i kulturološki svoje mesto, da smo mnogo toga uradili dobrog na što treba da budemo ponosni i da pripadamo jednoj kulturi, da imamo mnogo toga na što da budemo ponosni, da isto tako ima mnogo toga na što ne treba da budemo ponosni, ali da apsolutno je to kultura koja je bitna i mislim da identitet jeste jedna stvar koja vezuje ljude i koja je značajna i što je jedan sociološki ili antropološki fenomen od kad postoji čovečanstvo. Mislim, to vidimo sa navijačima fudbalskih klubova, a kamoli sa nacijama. A evo da ti pitam, pošto sam često razmišljao o tome iz svog ličnog iskustva i mnogih ljudi koji su tako živjeli, da kažemo, na različitim mestima. Kako ti u stvari vidiš svoj identitet u odnosu na to gde si ti, u kojoj meri si ti građanin sveta sa jedne strane, zato što i kroz, mislim, i kroz svoje stavove i kroz iskustvo jesi to, a sa koje strane si pripadnik ovog naroda? Kako se te dve stvari miraju? Pa, gledaj, sad ovo će zvučati, možda zvuči baš dosta super pitanje, hvala. Zvučaće neozbiljno, kako ću da odgovorim, ali ja sam još kao klinac bio ogroman treki. To je nadimak za ljude koji vole Star Trek. I tu je, ali su neki koncepti iz naučne fantastike, Arthur Clarke i generalno masa njih su bili samo vesnici nečega što će doći. Ja verujem u to da... Zašto sam otišao na tu metaforu? Postoji nešto što se tu zove federacija, odnosno mislim da postoji... Ko zna zna, ko ne zna, neka sazna. Baš tako, ali moje razmišljanje na temu je da postoji apsolutno prostora da cenimo, ali ne ona floskula koja je isprazna, da cenimo tuđe, a da volimo svoje, ali ja stvarno mislim da apsolutno nije to ni šizofreno, niti je neka podeljenost, nego su to komplementarne stvari. I s druge strane, mislim da je veliko bogatstvo u tome. Ja uživam u činjenici što imam prijatelje koji dolaze sa drugih podneblja. Ja kad sam išao na magisterske, nama je odeljenje imalo 170 ljudi iz, sad ću slagati, 80 i nešto zemalja. Magisterski je završio na Harvardu u Bostonu. Tako je. Meni je to jedno od najvećih bogatstava zato što imam bukvalno prijatelje sada skoro na svakom kutku zemlje s kojima sam proveo. Mi smo svi to doživjeli poprilično kao vojsku zajedno i da smo drugari iz vojske danas. I kada podeliš tako neko iskustvo sa nekim koje je toliko jedinstveno, koje god je jedinstveno iskustvo, bilo je to fakultet ili da je vojska ili da je neko planinarenje, ti si za uvek vezan za te ljudi. I mi jesmo i ja strašno cenim to koliko imamo velike razlike, zato što je to meni stvarno bogatstvo. I ni na koji način to ne utiče, mislim, mi se strašno svi poštujemo. Meni je fantastična drugarica iz Turske koja meni uredno čestita naš Božić.
Istu situaciju imam isto, ja. I isto, ja tako, isto tako mi čestitamo više njihovih praznika međusobno. Mi to danas kao firma radimo, mi imamo tu kulturu da poštujemo praznike svih verskih zajednica. Čak sve ove ostale običaje, mislim, meni su oni divni. Ja ne vidim, ja bukvalno ništa ne vidim na bilo koji način ugrožavajući u tom. Ne, ja isto mislim da nacionalizam počinje uglavnom, mislim, je ta neki ono, počinje kada nisi izložen tako nekim stvarima. Ja kao dete sa 14 godina, sećam se, dotičao sam iz ono osnovne škole koja je dosta bila jednolična, mm-hmm, sa ponekim ono Mađarom Rusinom iz Novog Sada, tako to malo je kao, to mi zovemo multikulturalno. Jeste. Onda sam otišao u kome su mi cimeri bili, jedan je bio Koreanac, drugi je bio crnac iz Teksasa. Ovaj, i do cimeri sam, delili smo sobe sa Koreanac, sa Japanac, Tajvanac, Nigerijac i još jedan Koreanac. Znači, i tu, sad, znaš kakav je to, kada ti razgovaraš sa nekim, ti si u tom trenutku, u tom malom, mi kad smo su jedini belac. Jeste, jedini evropljanin. Je, praktično jedini, da, jedini evropljanin, i, ove, i dešava ti se to da ti sad neko objašnjava, da recimo taj Nigerijac, kako njegov otac koji ima 33 u tom trenutku, 33 dece, najstariji ima 45 godina, najmlađe beba, ima jednu bivšu, 4 sadašnje žene, i ti sad, a to sve funkcioniše, i sad ti ono, krećeš da ispituješ sebe, kao, zašto je ovo, mislim, ja ne ulazim u to šta je ispravno, šta nije ispravno, nego toliko je, neki ljudi žive u takvim, potpuno normalno u takvim zajednicama, i ti počinješ da otvaraš svoje. To je fascinantno. Ej, sad izviniš da prekinem, ja to mislim da je ogromno bogatstvo, zato što menja paradigmu, shvataš da stvari koje si ti uzimao zdravo za gotovo su samo jedna verzija realnosti kojih ima neograničeno mnogo, i to isto mislim da je ogromno bogatstvo, zato što generalno sam naučio kroz život da se plašim crno-belih ljudi, odnosno isključivih ljudi. Mislim da je najveće bogatstvo znati koliko su stvari relativne, koliko postoji nijansa sivog, i da je to sasvim normalno, i da, jer to je prvi korak da si onda u stanju da možeš ošto da sagledaš tuđu poziciju. A to je neki korak ka nekoj konstruktivnosti i toleranciji. Jer u suprotnom mnogo ima isključivosti. Da se recimo vratimo i na to kako sam gledao na naše obrazovanje, to je meni za najveća zamerka u našem obrazovanju. Naše obrazovanje je još uvek izuzetno isključivo. Užasno je lokalcentrično i evrocentrično. Mislim, meni je ćerka došla kad je bila recimo 7. razred sa komentarom kako eto, ona je, pošto se oni sad svi druže online preko Instagrama i slično, i to postoji globalna zajednica dece koja je uopšte, taj Gen Z je jedan drugi avion, kako se uvredila zato što je, ne znam, dečko odakle, ja mislim da je tad bio iz Rusije, ali je potpuno sve jedna lokacija, možete da odaberete bilo koju zemlju koja je van samo Evrope, nije znao gde je Srbija. I onda sam je ja pitao da mi kaže više od 2 grada u Rusiji, pa sam je onda pitao da mi kaže više od 2 grada u Indiji, pa sam je onda pitao da mi pokaže gde je Pendžab, pa sam je onda pitao da mi da više od 2 grada u Kini, pa sam je onda pitao da mi pokaže gde je Kanton u Kini. E onda kad smo došli do toga da ništa od toga ne zna, onda sam je izvukao populacije svega ovog što sam naveo, gde je to svaka od ovih odrednice 2, 3, 5, 10 puta veća od Srbije. I gde sam je onda pitao, šta misliš koliko njima uvredljivo što ti ne znaš odakle su oni? I video sam da se zamislila, ali to nije uradila škola. Mm-hmm. E, to je onaj deo koji, ali to je usko vezano za naš domaći sistem obrazovanja ovde. Mislim da on ne utiče toliko na našu dijasporu, ali... Dobro, ja bih se tu i složio i ne, sa druge strane, zato što drugi obrazovni sistemi u kome su neke stvari puno bolje, imaju mnogo veće limitacije za druge neke stvari. I mislim, i ti, ako pogledaš američko obrazovanje, to oni ne znaju ništa van Amerike. Tačno. U osnovnoškolskom obrazovanju. Tačno, i dobro, u Americi postoje različiti tirovi obrazovanja, da, što su posledice njihove neke klasne organizacije, da, kao društva. To sve stoji. Divna stvar koja je bila, koja je postojala u staroj Jugoslaviji, koja mislim da postoji još uvek sada kod nas, iako nažalost, ako se ništa ne promeni, će da izumre, je univerzalno javno školstvo. Mislim da je to civilizacijska tekovina. Zašto kažem mislim da će da izumre? Zato što malo ljudi to
je kod nas, ne znam zapravo koliko ljudi to ispratilo, čini mi se da nije. Mi, od kad smo uradili ovu tranziciju iz komunizma ka kapitalizmu, smo zadržali welfare state, odnosno takozvanu državu blagostanja, u smislu besplatnog školstva, besplatnog zdravstva i penzionog. Socijalne pomoći. Ali nismo uveli nešto što postoji svuda na zapadu, koji imaju takve države blagostanja, a to je da se plate u javnom sektoru prave spram kupovne moći na nivou lokacije gde ljudi žive. To se zove purchase power parity. Tako da, recimo, lekar u Liverpoolu ima 30% nižu platu nego lekar u Londonu, što je potpuno normalno, jer samo na taj način je izjednačen u smislu cene troškova života između Londona i Liverpoola. Dok mi imamo taj paradoks da nama u beogradskim školama, gde je Beograd bez ikakve diskusije, samo možemo da debatujemo oko toga koliko je procenata skuplji od unutrašnjosti, mi imamo istu nacionalnu platu u prosveti. I onda dolazite u paradoks da, ja ne znam sad poslednju informaciju, ali da profesor matematike u gimnaziji kod nas u prestonici ima platu koja je toliko skromna da je konkurentni neki kafić u istom tom Beogradu. Da ne pričamo o IT sektoru koji kod nas je postao jedan mikrokosmos i tržište za sebe. Mislim da ti problemi će nas tek stići s našim obrazovanjem. Puno, ja mislim da su nas tu već stigli, samo što ja nisam siguran da je to ta vrsta rešenja, da je to, ajde, ja razumem da je to ono purchase power parity mora da postoji donekle. S druge strane, postavlja se pitanje da, ja mislim, tu problem većeg kapitalnog ulaganja u samo obrazovanje, nego da je u tom nekom, ajde da kažemo, regionalnom raslojavanju nužno. Zašto ne bi imao neko... Zašto uglavnom, recimo, profesori i nastavnici u manjim sredinama, barem iz nekog mog iskustva, imaju puno više uloga koje ispunjavaju u okviru iste obrazovne ustanove. A ne me pogrešno shvatiš, ja mislim da je to sjajno. I generalno sam veliki pobornik... Decentralizacije, verovatno. Tako je, ogroman sam pobornik decentralizacije. Mi to kao kancelarija od tih takozvanih velikih privrednih kancelarija kod nas, mi to baš svesredno podržavamo. Šta više, jako se trudimo da sarađujemo sa univerzitetima van Beograda. Generalno imam utisak o deci koje dolaze van Beograda su fantastični. Mislim da je to jako bitno i da je decentralizacija izuzetno bitna. Jer i to je taj identitet. I to su sad neki mikroidentiteti koji svi donose, koji su jedno bogatstvo. Ne daj Bože da svi postanemo Beograd. Mislim da bi izgubili toliko na vrednosti. Ali da, ulaganje u javno obrazovanje, mislim, tu su nam Skandinavci odličan primjer. Ajde, sad smo obrnuli potpuno priču na ovu našu domaću stranu, ali oni namerno, kao što Estonci uče kodiranje od prvog razreda, što je super stvar i što je sad i kod nas počelo kao trend, isto tako uče engleski svi Skandinavci od prvog razreda po 6-7 časova nedeljno. To je odlično za male nacije. Zato što upravo postiče tu cirkularnu ekonomiju. Mi smo mala nacija, ceo Zapadni Balkan je mali u smislu populacije. Mi ne proizvodimo za domaću potrošnju, mi nismo Kina, mi proizvodimo za izvoz. Što bi značilo da mi treba da smo svemu što radimo nastrojeni na internacionalizam. Prvi korak je jezik. Postoje tri lingve franka danas, to je engleski, kineski i španski. Mi možemo da optiramo ili za sva tri ili za jedan, ali definitivno nam jedan treba da deca uče bukvalno od prvog razreda kao domaći ovde. I mislim da onda to može neverovatne stvari da uradi u smislu pristupačnosti znanja. Možemo da leveridžujemo, odnosno, evo, za to nemamo pravo reći, ne znam da ti znaš. Ja nikad nisam našao. Kako kontrabalansiramo, ne znam. E, bravo, da kontrabalansiramo, iako su to obe isto strane reči, ali bar su manje strašne. Jeste, da kontrabalansiramo činjenicu da danas postoji internet, na kom sedi najveće tržište na planeti Zemlji, gde, mislim, čisto razmisli, meni je to, zato me ceo taj digitalni moment toliko fascinira. Ti na internetu možeš
daj da kažemo da je, ne znam, sad ne znam koja je poslednja cifra, da je 3 milijarde ljudi na internetu, ti zaradi 10 centi u svom proizvodu, ako to zarađuješ kao jedna Srbija u svom izvozu, ti to onda deliš na ovih 7 miliona što nas ima. Ako to zarađuješ kao jedna Kina, ti to deliš na milijardu. Mm-hmm. Pa ko može da leveridžuje to više? Pa male zemlje. Mm-hmm. Znači, mi imamo priliku kako nikad nije bila u istoriji za male zemlje. Mm-hmm. I za tu našu cirkularnu ekonomiju. Tako da tu toliko može da se uradi s obe strane, u smislu svih naših ljudi u inostranstvu i svih ljudi ovde, da je to neverovatno. Ja mislim da je onako potencijal neograničen. Mislim, vrlo da budem pošten. Ali evo, rekao si da si prošao nekako sve etape života u inostranstvu i profesionalnog i studentskog i, ajde da kažemo, nekog tog srednjoškolskog i ranije. Možeš li da napraviš neku tu paralelu kako je izgledao tvoj, recimo, dan na studijama? Dobro. Sa jedne strane. Kako je izgledao jedan tvoj dan dok si radi u Briselu? Dobro. I možda, recimo, kako izgleda tvoj jedan dan danas kada živiš i radiš ovde? I da nam nekako, jer, što, mislim, zašto ja ovo pitam, što mi lično zanima, nego što zanima mi, zato što je ovo pokušaj neke demistifikacije. Mi na ovom podcastu generalno to radimo. Pokušavamo nekako da prikažemo i dobre i loše strane života i sa jedne i sa druge strane i da nekako neko ko se razmišlja o tome ili recimo razmišlja da idem nekim sličnim putem kao ti, da može da ima neku, ajde kažemo, barem neku maglovitu sliku oko toga kako to izgleda. Pa super, hvala. Pa ekstra pitanje. Prvo, ajde i to, mislim da trava nigde nije zelenija, da to je prva stvar koju ljudi treba psihološki da stvarno odustanu od toga. Gde god da odeš, nešto neće valjati. I to mislim da je strašno bitno i ne treba a priori očekivati da čim odeš u bilo koju zemlju, pa da je najnaprednija na svetu, da će tamo sve biti super. Garantovano nešto neće valjati. Samo je pitanje toga sa čime čovek, a to je vrlo lična odluka, je komotniji da mu ne valja. Sveta Kostić je na ovom podcastu rekao da svako društvo ima svoje probleme, samo kada živiš u inostranstvu, ti problemi su ti strani, dakle manje te bole. To je super rečenica. Ja mislim da je donekle u pravu, ali to zavisi koliko dugo živiš u inostranstvu i koliko se vežeš za ono gde si. Mislim da onog trenutka kada kreneš da praviš relacije, onda ako si iole empatsko biće, će te boleti tamo, mislim. Ja sam imao prijatelje u Americi, oni u to vreme, kad sam ja bio tamo, je tek krenula cela priča o Obamacare-u. Imao sam prijatelje koji su, ja sam ja bio neposredno na studijama, kad je još uvijek finansijska kriza bila u toku tadašnja. Dosta je to uznemiravajuće kad vi shvatite da ljudi mogu da ostanu bez posla i bez osiguranja i da prosto će im lekar reći izvini, zatvorite vrata. Tako da, i nisam se osjećao da me ne dotiče. Da. Kažem, svako društvo ima svoje. Ajde da krenemo od toga šta su razlike. Jedna po meni, a to je vrlo lična preferencija, meni je ogromna razlika da li živim bliže ekvatoru ili ne. Može da zvuči kao banalna stvar, ali ja volim toplo vreme, volim lepo vreme. Preponosan sam što je Beograd na istoj geografskoj širini kao Genova, što imamo takvu klimu. Okej, Srbija više nije zemlja sa izlaskom na more, ali mi de facto smo mediteranska kultura. Meni je to prelepo. Meni je prelepo što imamo 250 sunčanih dana. I to mi užasno znači. Makar ih provio cijeli dan u kancelariji, ali meni prosto kad pogledam kroz prozor, to je savršeno. U komparaciji sa Briselom, Brisel je meni, mislim, Brisel je grad koji, ja mislim, da ima duplo manje sunčanih dana, u kome, kad je 2-3 nedelje sunca, to je praznik u toku cele godine, gde je kiša, skoro svaki dan nešto rominja. Mislim da je isto tako strašno bitno, u zavisnosti od toga šta radiš, kakva je priroda, koliko su ti neki drugi sadržaj blizu. Kada radiš neki težak posao, u smislu, ne mislim da su svi poslovi jednako vredni, nego u smislu količine sati, onda mislim da je strašno bitno da li živiš u gradu koji je grad od 24/7 ili živiš u gradu koji u posle 8 ne možeš da kupiš više hranu, ili gde vikendom posle pola 6 ništa ne radi, i to subotom, ili gde nedeljom
ništa ne radi, to je recimo Brisel. Isto tako mislim da ti strašno znači kad si u gradu ili u zemlji u kojoj ako imaš neki problem sa svojom karticom, nazoveš u 3 ujutru i neko ti se javi na automatu za banku i reši ti problem, mm-hmm. što je Amerika, što kod nas još uvijek nije slučaj. Mm-hmm. Tako da sve to ima neke svoje benefite, u smislu neke efikasnosti organizacije, discipline i količine rada. Od svih zemalja u kojima sam ja živeo, dve najfascinantnije kulture su kineska i američka. Mm-hmm. Nisam siguran ko tu više radi, da budem vrlo pošten. I nisam, s druge strane, ono što je zanimljivo, što mi je uopšte ne dalo da u našoj nekoj javnosti ovde uopšte jasno koliko su Amerikanci vredan narod. Jer ja sam fasciniran bio koliko oni rade i koliko su u tom smislu pošteni da ako im fali financija, oni će tu uzmeti još jedan posao. Mm-hmm. I još jedan. I onda, a to je sad i onaj tužan deo, što ljudi koji su niže obrazovani ili imaju prosto neku složeniju situaciju, radi po 3 posla. To je isto nešto što sam video. Što e, kad sam, kaži, sam izvinjate, ne, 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 prekidam te, zato što pokušam da napravim jednu poveznicu između toga. Pričali smo o tome šta je za tebe kada si neki ono, građanin ono, sveta, sa jedne strane, šta je za tebe ovaj neki lokalni i nacionalni kontekst. Misliš da je njihov identitet, recimo američki, dosta uvezan sa količinom rada ili radom kao takvim? Da li je to kod njih komponenta rada deo i nacionalnog identiteta sa jedne strane? Apsolutno. Apsolutno. I u kojoj je to meri kod nas, na primjer? Pa sad tu ima više stvari. Ja mislim da kod njih je apsolutno. To je ogroman deo njihovog identiteta, bar ono što ih ja poznajem. Sad mi isto tako treba da tu budemo, da stavimo stvari u kontekst. Amerikanci su, mi ih svi često gledamo kao jednu unifikovanu masu, a oni su prvo ogromni, znači to je zemlja koja je u ovom trenutku koliko nekih 30 puta veća od Srbije, je li tako? Malo više, 40 puta. Njih je nešto 330 miliona. 40-45 puta veća od Srbije, koja geografski ima više vremenskih zona nego Evropa. Znači San Diego, zapadna istočna obala, razlika 4-5 sati. Nama je najveća razlika Tina London, 2 sata, ili Istanbul. Tako da su duplo geografski veći, populacijski su od nas to 40-ak puta veći. Znači tu postoji jako mnogo subkultura. Da. Nevezano od toga, definitivno, pogotovo ovaj deo koji je originalno bio istočna obala i protestantizam, gde je to veliki deo njihove etike, izuzetno su, je rad bitna stavka. I izuzetno su vredni ljudi. I generalno je posebna vrsta ponosa postoji iz toga da svojim radom nešto stvoriš. E sad, da se vratimo na nas, ja mislim da mi, da nas može čovjek da podeli u eru 19-vekovnog našeg društva ovde, koje mislim da je bilo fantastično vredno, radno i preduzimljivo. Mm. I državotvorno nekako. U svakom pogledu. U tom društvenom smislu, ne samo što formiranje institucije, nego meni deluje, barem iz onoga što sam čitao, da postoji taj polet i nalet da se napravi država, da se radi puno, da se stvori jedna zajednica, stvori da komad neke svoje zemlje. Fascinantni. Mislim, nama je recimo kancelarija, sada mi se nalazimo zvanično sedište u Nikole Spasića, de facto smo u celom tom objektu, koja je ulica koju jako malo ljudi zna. Ona je jedna malena ulica iza Narodne banke Srbije i izlazi na ćošak sa Knez Mihajlovom. I to je skoro sve što je siroti Nikola Spasić dobio, zato što za vreme komunizma je bilo neophodno da se pokaže da su kapitalisti grozni, da vole da sebični, da kradu, da su gramzivi i ceo onaj narativ, kičasti da. Narativ. A Nikola Spasić je čovjek koji je bio jedan od tih iz 19. veka kod nas, koji je kraja 19. koji je 1916. umro na krfu i koji je ostavio u svom zaveštanju, u svom testamentu sve da se napravi zadužbina, čiji jedini zadatak bio da gradi bolnice i da stipendira studente medicine,
Kuriozitet je da 39. godine, 1939. su bili par procenata veći od Nobelovog fonda. 45. godine je mnogo partizana uzelo i oslobodilo zadužbinu, što je onako poprilično meni šokantna informacija i dan danas. Ta zadužbina je uspela sa svim što se desilo da preživi, iako je gomila imovine uzeta. Imaju i danas, i to su se upravni odbor tadašnji, pa njihova deca i unuci su zapravo ljudi koji su ostali angažovani i oni su i dan danas aktivni. Svašta su ljudi preživeli, mi smo njihovi stvarno ponosni zakupci. I ja koliko znam, pred COVID su nekih 300.000 evra dali u stipendijama opet našim studentima u nekom periodu. Znači, još uvek rade. Zašto sam to apropo te naše kulture? Mislim da do socijalističkog samoupravljanja, da je to vododelnica, da do tad smo imali jednu radnu etiku. Mislim da je samoupravljanje, i to je ona serija Grlom u jagode, meni primer. Meni su roditelji malo stariji, tako da tu generaciju jako dobro poznajem. Mislim da nakon njih se naše radne navike značajno menjaju. Tad su krenule one po meni lažne dileme, da li živiš da bi radio ili radiš da bi živeo, ona čuvena koju svakome vole, pogotovo kada odu u inostranstvo, to se često ljudima servira. I danas mislim da imamo nedefinisanu radnu kulturu, mislim da, da se to tako kod nas gubi. Ono što je meni, u smislu nema jasnog cilja, ono što je meni divno i što mislim da je ogromna stvar sa cirkularnom ekonomijom, I sa povratkom, je što su povratnici sjajni. Oni donose radnu etiku koja je vrhunska. Sve povratnike koje znam su ljudi koji su isključivo napravili doprinos od kada su se vratili. Većini je to bio i najveći motiv da se vrate. I koji rade stvarno neke onako divne i jako vredne stvari. Mi recimo u firmi smo imali politiku da se, da budemo safe haven for repat, to tako zovemo, a to je znači repat ili povratnik ko je radio nešto u advokaturi, završio nešto u školovanju u inostranstvu i želi da se vrati, njima smo davali apsolutni prioritet. Iskreno, njihove priče i ono što smo videli je da nisu baš bili uvek dobrodošli na našem tržištu, i to isto moramo da budemo pošteni, da i to je prosta stvar, postoji strah od konkurencije, jer povratnik je ogromna dodata vrednost, a domaći kadrovi se toga plaše, što ja mislim da je skroz pogrešno, jer gledajte, evo da se vratimo na tu 19. vekovnu Srbiju, ali ću dobro da objasnim to što ću kažem. Obrenovići su imali politiku da stipendiraju studiranje u Francuskoj pod uslovom da se naši đaci vrate. Ne. I zato onda kad uđete u Dva Jelena i u ove naše sve kafane po Skandarli, oni imaju taj kabare, čak i zidove ofarbane, zato što se jedno vreme 19. veku su, krajem 19. većina naših ministara su imali završenu Sorbonu i slične škole, i zvali su se Parižani i zato je i naša cela arhitektura bila takva u tom razdoblju i tako dalje. Zato što se tada shvatalo da, i to se zna i danas u intelektualnoj, prvo intelektualna svojina je najvredniji oblik svojine. Facebook, Apple, Google, to je sve intelektualna svojina. To je, najmanji deo je ovaj opipljivi, da, tehnički. Znanje je, know-how je najvredniji deo, opet intelektualne svojine od svih oblika, a to je najlakši transfer znanja bio za jednu malu zemlju. I da se sad vratimo na našu današnju priču, naši povratnici su najveći nacionalni interes, oni su najveći transfer znanja za ovu sadašnju zemlju. Tako da, ja mislim da, i zato sam oduševljen s ovim što vi radite, iskreno, i zato ne da mi je zadovoljstvo što sam ovde, nego što se na svaki način da podržim to što radite, jer mislim da je to najbrži način za nas da uhvatimo korak sa svima onim što smo u ostalom čak izgubili 90-ih. Ne, i to se slažem, mislim, problemi tu prilikom, ajde kažemo,
mnogi ljudi prolaze kroz kulturološki šok prilikom povratka, imaju jedno očekivanje sasvim sa drugo ih sačeka i pogotovo ta vrsta ajde, možda neki nisu uvijek prihvaćeni u svojim zajednicama. I druga stvar, jedna stvar protiv koje se mi kao protiv vetrenjača borimo, to je neki stav u društvu. Mislim, verovatno i ti znaš iz svog iskustva, prva stvar koja te neko pita zašto si se vratio. A da, taj je najbolji. Dokle god imamo takvu neku stav u društvu, gde je samo otići neka vrsta pobede, a povratak bilo kakav daje poraz, dokle god je taj narativ, mi ne možemo da... Mislim, ja imam tu zanimljivu priču, sad izvini što te prekinam. Da, to je strašno koliko to daleko ide. Ja sam kad sam završio magistarski dobio posao u jednoj Wall Street kancelariji da radim u njihovoj podružnici kancelariji u Briselu. I to je i dan danas najstarija još uvek operativna Wall Street kancelarija u Americi. U to vreme su bili glavna advokatska kancelarija Microsofta za antitrust, zovemo ga kolokvijalno antimonopolsko, što je bila moja najuža oblast uz evropsko pravo. I Microsoft imao jako mnogo problema tada u Briselu i neke istorijske kazne i slično. Ja kad sam došao, prvi case mi je bio, osim tog posla za njih, je bio pokušaj spajanja njujorške berze sa Deutsche berzom, da je nas petoro u timu, ja sam tada bio najmlađi advokat u timu, nas petoro je zastupalo Deutsche berzu, direktno sa CEO-om Deutsche berze. Znači, to je druga stratosfera u odnosu na prosto vrstu privrednih aktivnosti koje smo mi imali tada u regiji. I to je za nekoga ko voli antimonopolsko, potpuni san, vrhunac posla. Ja sam posle nepune godine shvatio, da budem pošten, zapravo sam posle nekih 2-3 meseca u Briselu shvatio da ja mogu da radim najbolji posao na planeti, ali ja u Briselu dosta neću. I kad sam davao otkaz, i nakon što sam govorio oko otkaznog roka i kad će da me puste, pošto... I to su, eto, recimo, naše navike. Kod nas ljudi misle da to do mesec dana je tup-tup. A na ozbiljnim poslovima u inostranstvu tebi otkazni rok po 4 meseca i onda pregovaraš da možeš da odeš ranije. U svakom slučaju, moja tadašnja šefica, partnerka, mi je rekla da you're cutting yourself short, što znači da otprilike... Propustiš šansu. Da sebi upropašćavam karijeru time što se vraćam ovde. Tako da i tamo postoji taj odnos. Nije to samo kod nas. Kad sam se vratio, upravo je postojala jedna takva kao... Otprilike dobio si otkaz. E, a onda se to tako završilo što ta ista šefica kad smo mi lansirali kancelariju došla na našu svečanost povodom otvaranja i onda je bio opšti šok otkud ona tu kad je to trebalo da bude osoba koja meni dala otkaz. Mislim, šta hoću da kažem, koliko to daleko ide u razmišljanju. To je defetizam. Iskreno, ja mislim da je to prosto defetizam pomešan sa velikom količinom neznanja i razmišljanju o tome kako je trava svuda zelenija. Ja opet tu, i to možda nije fair, ali za to krivim ovu grlom u jagode generaciju i seriju, jer su oni stvarno živeli u jednom Disneylandu sa ono nula odgovornosti, a gomilom benefita. I čim su benefiti nestali, su onda mislili da mogu da idu put pod noge, da opet traže benefite. Ima tu jedna druga replika iz Lepo sve, lepo gore. ima, ta je vrhunska. Da. I mislim da je dosta tačna. I druga stvar je nedostatak onoga što kažu na engleskom exposure, odnosno izloženosti. Mislim da je Erasmus kapitalna stvar koja nam se desila, da nam mladi ljudi odu u inostranstvo i vide kako to izgleda. Ja, mene često ljudi ovde i svoje 20. sam proveo, a i dobar deo 30. da su mi ljudi pričali da sam lud, da sam radoholik i otkud ti toliko radiš i to nije normalno itd. itd. Ali recimo, ja to isto moje iskustvo, ja kad sam završio taj Harvard, koji je law school i u moje vreme primao, ja mislim, 4,2% aplikanata iz celog sveta, i moje svo društvo, svako je došao da je bio najbolji iz svoje zemlje. Naša prva godina mi smo radili sve dane u nedelji, radili do 2 ujutru, nismo pitali koliko radimo. Svi, znači,
To je čak i za mene sa svim mojim prethodnim iskustvom sa inostranstvom bio šok kad sam shvatio da ne postoji škola koju završiš nakon koje si gospodin. Nego naprotiv, školu kad završiš, pa i najbolju na svetu, ti si tek na početku karijere i od tebe se očekuje da zasučeš rukave i da radiš kao ludak i da ne pitaš, nego kažeš hvala na prilici da radim. Što je ogromna razlika u odnosu na našu kulturu. Jeste to i to neko večito čekanje bolje prilike. Pa ja iskreno, mislim, ja opet imam teoriju, ne znam da li je tačna, da i to odradio komunizam, iako nije fair da ga krivimo za sve, ali mislim da jeste. Mislim da smo mi iz jednog agrarnog stanovništva jako brzo skočili u visoko obrazovanje i mislim da je onda bilo imitiranje, odnosno mimikovanje onoga što se zamišlja da je gospodin, a ti kad dobiješ diplomu, ti si gospodin i onda ti imaš poslove iznad kojih si, koje ne treba da radiš i imaš jedan gospodski radno vreme i život i tako dalje. Ja to imam i sa našim juniorima, često u firmi, recimo, i ne samo, mislim, to vidim na svakom koraku. Ja sam, kad sam radio u tom Briselu, hefto dokumente, znači od pisanja najsloženijih ekonomskih analiza, pravno-ekonomskih, pa do heftanja dokumenta, sve se očekuje da radiš. Da. I to će da radi tvoj šef. Kod nas vi ćete imati ljude koji će odbijati manualne poslove zato što imaju diplomu. Da. I sramotu od manualnih poslova. To isto, recimo, stvar razlike između naše i američke kulture. Tokom leta njihova deca iz najbogatijih familija rade kao konobari. Da. Kod nas je to sramota. Ima tu, što mi imamo jako veliki problem sa akademskom zajednicom, zato što zbog određenih i mehanizama koji su postavljeni, ti jako teško možeš kao profesor ili neko ko se obrazovao na vrhunskim institucijama dobiješ bilo kakvu poziciju na fakultetu. Najveći, ajde kažemo, barijera tu je i ta neka autonomija koja je, sa pravom treba da postoji, ali se zloupotreblja u ovom konkretnom slučaju. Izvini što se smeje, zato što si baš ljubazan ovaj... Smem ja, pošto ja sam gost, ti si domaćin, pa moraš. Čekaj, samo, hoću da mi kažeš, samo da ti završim, samo kada je rekao, iskomentarisao, apropo ovoga što si rekao, da su odjednom sada, kad su dobili diplome, navikli neki, ajde, šta je gospodin i to, da je i objasnio, i kaže, ma, ovi naši profesori, kaže, to su version Kama Sutra instructors. Pa ne, pa mislim, ja... Zato sam sad, ajde okej, okay, sad si na kraju, nisi ispod toga diplomatičan, inače se ja, mislim da recimo na naša država i društvo je izuzetno blago prema Beogradskom univerzitetu. Meni je ta ustanova popričan skandal kako se ponaša, vrlo iskren da budem, mislim da... Da prvo, oni su, ono što ljudi zaboravljaju, oni su visoko subvencionisana ustanova. Znači, oni nisu ustanova koja rezultate postiže na tržištu, oni se ne takmiče. Ne žele ni da se umreže sa tržištem. Tako je, i ne samo to, nego oni na ono malo gde se takmiče, to su ove referentne liste, su poprilična katastrofa. Mislim, mi moramo budemo iskreni, znači na šangajskoj listi su jedva 500 ti, ako uzmemo bilo gde da pričamo, eto, to je našoj Srbiji, Srbija je zavisnosti od toga koji gledamo indeks. Postoje razni indeksi za kako se države ocenjuju, a Srbija je svuda između, negde je čak i u 40-50, negde u 70, ali da kažemo, nigde nije na ispod 100. Retko gde ćete, za bilo koji indeks, od GDP-a pa do Gini indeksa, to je koeficijent income inequality, a bilo čega naći Srbiju ispod toga. E sad, kako je moguće da jedna zemlja je ipak u prvih 100, a da njen jedini univerzitet nije jedva ni u prvih 500? Mislim, to je nekako onako, to nije sad igra brojevima, to je jedno fair pitanje, zar ne? Jel to znači da zapravo u odnosu na našeg prosečnog čoveka naš univerzitet je 5 puta gore? Je li tako? Da. I to isto onda, a s druge strane, kad pričate s to našom lokalnom akademskom zajednicom, jer ja bih baš tako zvao lokalnom akademskom zajednicom, oni vrlo vole Nušićevski da gledaju sa podozrenjem na običnog čoveka ovde. To im je onako, vrlo imaju sklonost ka tome.
gde ja bi im odavno ugasio finansiranje. Prosto bih rekao, gde su rezultati, gospodo? Gde su impact časopisi? Gde su peer reviewed revije? Mislim, oni su slatki, oni naprave reviju sami sa sobom i onda se okupe negde tako regionalno i onda objavljaju članke koje nemaju nikakve veze ni sa čim, što je značajno. Da, blokiraju povratak svakog našeg čoveka. Univerzitet je tu, verovatno, i sad okej, nije ideja, ja mislim, ovog našeg susreta bila, pričamo o takvim stvarima, ali vrlo pošteno, i BU je tu predvodnik, je problem za povratnike koji su visoko kvalifikovani. Mm. Mislim, šta više, BU izbegava svaku saradnju. Ja kad sam bio na Harvardu, Harvard je teo da uspostavi saradnju sa BU, da omoguće razmenu i da omoguće, i to bi sve bilo finansirano od strane, mislim, ne bi BU plaćao. Nije bilo interesa. Nisu ljudi follow-upovali, nisu, znači, se javljali na mail da se to desi. Tako da, to trebamo da budemo pošteni ako pričamo o tačci povratka, onako. To nam je najizazovniji. Najizazovniji su nam naši visokoobrazovani domaći. Da. Naš običan svet i normalni ljudi ovde, mislim da odlično prihvataju povratnike. Naši mladi ljudi, mislim da odlično prihvataju povratnike. Lokalna akademska zajednica se ponaša kao kartel ili monopol, sad možemo da diskutujemo, koji želi da suzi tržište geografsko, da bude što uže, ali da oni zadrže da su tu monopolisti. Šta da radimo? Mislim, to je... Ne, užasan, mislim, i to je, mislim da je možda ovo i uvod u neka pitanja koja mi postavljamo na kraju i svim našim sagovornicima, ali pre tog nekih poslednjih seta pitanja imam samo ono nešto da te pitam, kao šta je tvoj glavni razlog za povratak bio i kako vidiš u stvari svoj život ovde i svoju neku misiju ovde, i isto smo pričali pre podcasta, znači to je jedno pitanje, drugo je zašto misliš, opet na tragu ovoga što smo pričali tokom celog razgovora, da je bitno da se naši ljudi prijavljuju na što veći broj vrhunskih fakulteta i šta to može da doprinese društvu? Pa dobro, super pitanje. Ajde da krenemo od ovog drugog, zato što je kraće i lakše. Mislim da čeznu strani fakulteti i univerziteti za našom decom. Ja sedim u bordu asocijacije svih diplomaca prava sa Harvarda u Evropi, upravnom odboru. Ali znam i za ostale fakultete na Harvardu, čeznu za našom decom. Mi toliko malo imamo aplikanata, znači toliko imamo malo dece da uopšte probaju. Mislim da je razlog zato što se pravi namerna mistifikacija kako je to nedostižno i skupo, što uopšte nije istina. Ja sam, svoje celokupno školovanje mi je Harvard finansirao. Danas, ako je poslednja informacija koju znam, recimo za osnovne studije, ako domaćinstvo ima ispod $75.000 godišnje, ne plaća se nikakva školarina. Nula. I odluka o prijemu nije vezana za plaćanje školarine. I to sve stoji na njihovom sajtu, to mogu postaviti i da podelim. Evo i naš kolega koji je poznat ljudima koji prate ovaj podcast je na stipendiji na Harvardu, na drugom jednom programu, ali opet na mislim, najprestižnijem fakultetu i u najprestižnijem, da kažem, tom uskom sektoru obrazovanja za koje je on zainteresovan, to su javne politike, tako da svi smo prošli taj proces prijave, tako da znamo da je moguće i sve mu je finansirano takođe od strane Harvarda. Pa tako je, i to je krucijalno. I sad razmislite o brojkama. Mi ako bi imali svake godine za recimo određeni fakultet po 10 mladih ljudi da se prijave, automatski se povećava šansa koliko ljudi iz ove zemlje bi bilo primljeno. Zašto to vredi? Pa zato što vredi za njih lično, vredi za njihov pogled na svet, vredi za njihovu mrežu i za njihove prijatelje, vredi strašno za zemlju, zato što svaka pozitivna osoba koja ode odavde i napravi prijatelje tamo menja sliku o zemlji. I njihov povratak vredi u smislu onog know-how-a, odnosno transfera znanja o kojem smo pričali, nemerljivo. Tako da, to je najveća stvar koju možemo da uradimo, što više njih da ode
i Bože zdravlje što više da se vrati, to je ponovno umrežavanje Srbije u svet. Mm. I to je, mislim da mi ne možemo veće dobro delo da uradimo ni na koji drugi. Mislim, to je po meni, ništa drugo ne može da ima veći uticaj, odnosno impact od, da. Od ovoga. A kako je, vidiš ti to iz ovog ličnog ugla? Zašto si se ti, da li je to neko generalno gledanje na tu stvar i važno si povratak utiče na tvoju ličnu odluku? Pa da, mislim, iskreno, ja bih sad kad bi morao da izdvojim jedan razlog zašto se vratio, to bi mi baš bilo kompleksno, ali generalno sam ja malo takav, ja odluke donosim na osnovu kumulacije razloga, tako sam ja imao sad ceo jedan proces što sam sve tog želeo. Bilo je od onih vrlo uskih privatnih, u smislu da su mi roditelji bili živi, bili ovde i da sam želeo da budem njima bliži. To je između ostalog razlog zašto nisam u Njujorku prihvatio posao, zato što sam, tata mi je tada, dok sam bio na magistarskim, doživeo neki udes i morali su mu operišu kuk i kad sam ja shvatio da ja od trenutka kad se njima nešto desi do trenutka do kad sam na vratima, tad nije bila direktna linija Njujork-Beograd, je jedno 18 sati, sam shvatio da ne želim da budem na tom kontinentu. Yes. Kad sam bio u Briselu, shvatio sam da bih ipak volao da sam tu na dnevnoj bazi. Sticajem okolnosti, meni se to i desilo posle, da meni otac 18. se teško razbolio i na kraju i preminuo. Jako mi je značilo što sam bio tu svaki dan. Znači, od tih nekih vrlo ličnih i, mm-hmm. ajde kažemo, jednostavnih stvari, pa do stvari koje su se svodile na to da nisam želao da živim u mestu kao što je Brisel do kraja svoje karijere, do toga da sam čeznuo za svojim prijateljima, svojim relacijama ovde, do toga da sam želeo da moje deca odrastaju u mojoj kulturi i da imaju s njom bliži kontakt, do toga da sam video ogromnu priliku za moju konkretnu profesiju, koja je 2000-ih pa i 2010-ih tek bila u nastajanju, još uvek je u nastajanju, mm-hmm. a to je privredno pravo, i gde je to tržište kod nas, gde sam ja imao priliku da se bavim nečim kreativnim i zabavnim, u nečemu što je ovde još uvek kao start-up scena, u odnosu na zapad gde je to staro po 100, 200, 300 mm-hmm. godina. Tako da je baš bila jedna kumulacija razloga, nisam dan zažalio, nikad. I naravno, povratak ima izazova, koliko voliš, mislim, to je sve sad sve ovo što smo pričali, mm-hmm. ali ja uvek bi se vratio i uvek mislim da je to za mene bila najbolja odluka koju sam napravio. Ja. I za kraj, ta dva pitanja, jedno, koju knjigu si najviše puta poklonio nekome? Koju sam knjigu najviše puta poklonio? To je baš dobro pitanje. Poklanjam često knjige, redko kad iste. Da, to je baš teško pitanje. Da, znaš, nemam ideju koju sam najčešće poklonio nekome. Mogu da ti kažem koje... E, koju si poslednje poklonio nekome? Koju sam poslednju poklonio nekome, sam poklonio Creativity Inc. Mm-hmm. koja je vrhunska, koju je pisao čovjek koji je osnovao Pixar. Mm-hmm. Prelepa knjiga. I poklonio sam, zato što sam imao sličan zadatak, ovo možda ste se domuđavali ti ta osoba, šalim se. Imao sam zadatak da poklonim knjigu koja je meni značila puno u nekom razdoblju života. E sad, ja kad sam bio klinac, bio sam verovatno čudan klinac iz današnjeg ugla, ja sam kad sam bio osmi razred, prvi put pročitao 1984. Da. I onda sam nju poklonio i na nju se često vraćam. Ona mi je nekako... Ona je jedna redka knjiga koja je aktualna kroz vreme. Mm. I jako zanimljiva. Neko bi rekao aktualnije nego ikada. Pa, ona je baš... Jako je zanimljiva, zato što baš se iznova i iznova ponavlja. Stvari koje sam skoro poklanjao ljudima i koje toplo preporučujem, Piketijev Kapital u 21. veku sam poklanjao poslednjih 10 godina, to je baš bilo onako zanimljivo. I našeg dragog Milanovića, Capitalism Alone, koji je
fundamentalno delo za ljude koji interesuje uređenje društva, makroekonomija, pa i za sve nas povratnike, zato što daje jednu odličnu komparaciju između opcija. I za kraj, da možeš ono magičnim štapićem da promeniš jednu stvar u ovom društvu i da to za 20-30 sata svi prihvate kao novu normalnost, koja bi to stvar bila? Pa može dve. Da bi da si pet knjiga preporučio, sad bi još šest stvari da promeni. Idemo malo. Sad evo, samo dve. Jedna bi bila meritokratija. Ubedljivo meritokratija. Znači da prosto kao u sportu, da u svemu pobedi ko je najbolji i da svi ostali poštujemo pravila. To mi je, to mislim da je, a druga je da imamo više dece, a manje matoraca. Da smo kao Indija, da imamo ono pola populacije koje je ispod 27, a nažalost smo daleko, daleko obrnuti. Bogdane, hvala ti puno što si izdvojio svoje vreme i podelio svoje iskustva i misli sa nama. Hvala tebi, hvala vam.